Predsednik gradskog odbora Srpske radikalne stranke u Vranju Petar Mitić kaže da ovo nije prvi napad na prostorije SRS-a i da su slučaj prijavili nadležnim organima. Javljeno nam je negde oko podneva, pošto nema nikoga sada u prostorijama, da je polomljeno staklo. Ovo je za kratak period po drugi put atak na Srpsku radikalnu stranku i sada. Pa dobro, je li imate dokaze ko je to uradio prvi put? Nemamo. Pronađen počinilac. Pronađen je počinilac, u toku je istražni postupak kod suda, zakazan je glavni pretres, pa ćemo da vidimo koji su mu motivi bio i da li će reći koga je poslao, obzirom da stranačke prostorije nisu isto što i butici i druge radnje gde zaista ima šta da uzme. Pripadnici policijske uprave izvršili su uviđaj.